Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Bosni Agencies. Danas ću vam pokazati kako da napravite malu kuću. Malu gdje može sve stati. Jele, najavili da će vas snimati zajedno na serveru. Ja, Minecraft. Nabavili smo premiume, dakle snimat ćemo banovani smo. Našli smo hakovani premium koji su banovani sa Minecrafta. Dakle, ističe nam za 9-8 dana, imamo 2 i to je to, onda ćemo igrati malo zajedno. Ostavit ću premiume, nekoliko premiuma u deskripciji. A ne znam da li rade. Pošto Jedno možda 1000, 2000. ima ih puno, ali ne radi, to su sve hakovani, to je možda nisu. Ovako. Ne. Sad ovako uradite krov. Sad uzmete šta hoćete unutra. Igram FPS-a. Counter Strike-a. Uzmete kovčeg, radnu tablu, šporit. Biće mnogih drugih klipova, kao što su. Zeznuo sam se. Pričajući. Snimat ćemo Skywars. Da. Snimat ćemo, šta ćemo snimati još? Hunger Games, mini igre, The Bridges. To, snimat ćemo onu igru TNT Run. Da. TNT Run i onu... Kako se zove? Izgleda da će na admin bana. Kako se zove ona? Ja da se server admin banova. Ne znam. Ljudi, Aki, javi se nama. Tako, sad dole stavite peć. Znači, drugi. Ja, moj brat, tad bi javi se. Peć. Da. Neće da se javi. Prvo dole. Stavite crafting table. Ajde tamo, da, to je moj ležak. Bože. Odozgu krevet. Shift. I na radnu tablu. Sad gore stavite... Čekaj. Ti ja malo s ljudima. Malo im objašnjava. Ti bre s ljudima. Evo, ovdje moja brat da pitare. Tako. Halo, ima. Gore ćemo isto jednu radnu tablu. Tablu za čaranje. I 2 kovčega. Samo što ovo morate. Ovako. I sad ćete krov možda kako je bilo. Jaj, što me nervira. Snimat ću teksturu, neku. Pokazat ću vam jedan trik sa teksturama. U jednoj od epizoda na Minecrafta. Također izlazi klip odmah 5 minuta možda poslije ovog. Kako napraviti trik sa tepijom. Ja sam izmislio taj trik. Pokazat ću vam kako da vam pjesak bude u zraku. To se vidi od mene. Neću ni ja pokazivati ti konta. Šta sam ti pjevaš? Ne, šta? Pjesmicu. To posla, bara, pusti ti to. Ljudi, eto je ta mala kućica. Jedan folder. Tu tako jedan prozor ide tu tako jedan prozor
Ne, čekaj, tu dva. Tu isto dva prozora, isto tamo. E sad uzmite staklo koje god boje hoćete. Ljudi, Zeleno. ja počnem također da snimam Minecrafta, prvo ćemo snimati jednu koja se zove... Kako ćemo se snimati map? Skyhouse. Skyhouse. Ja neću tu snimat, ja ću drugu, ali ti snimaj šta hoćeš. Ja neću Skyhouse. Čekaj. Na serveru, kad će epizoda na serveru? Idu jedno, sutra. Sutra će... vidjet. Tebra, ne znam šta traži. Sutra. Evo ga. Kuća mala, sve stane u nju, Znači, Bože. spavat se može, kovčegi, sve. Oj, kako sam našla... Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video se vrlo uskoro. Ćao!